bio za veštačke inteligencije čoveka, pa ti sad fiziološki iskušavaš u stvari te digitalne informacije, digitalne nadržaje. Da ubaci neke prenosnike mirisa, zvuka, okoline. Upravo to. Dakle, šta je budućnost sadržaja, u stvari budućnost konzumiranja digitalnog sadržaja? Će da se odlikuje, da se jednostavno konzumira na način da, recimo film, ti sad kad uzmeš da ga gledaš, to je to uključena su čula, jeli, vid, sluh i to. Međutim, ovo će biti apsolutno uključena sva čula. Dakle, čovjek će fiziološki iskušavati ta iskustva koje ima glavni glumac ili odjednom ćeš moći da gledaš